Sve Tomiću, Đurđevdanski trening. Pa da. Evo nas ponovo na radnom zadatku. Futboleri završavaju polako trening. Čeka nas nova utakmica, sreda, putovanje u Negotin. Ponovo neke strepnje sa strane, ali mi znamo šta želimo. Znali smo i ranije, pa je bilo nekih jačih sila od nas. Međutim, imam utisak da od srede na tamo nam više niko ništa neće moći. Pa mi se naravno spremamo za svaku utakmicu sa dužnim poštovanjem i ovaj, za ovu utakmicu naravno u normalnom raspoloženju, dobrom, daj da kažem u dobrom raspoloženju, jer smo prebrodili taj derbi tamo iza koga je mnogo toga ostalo, onda smo uspeli u kratkom vremenu bez obzira na sve te neke žute kartone i probleme koje smo imali kad je sastav tim u pitanju za ovu utakmicu koju smo igrali kući sa Žitorađom, s jednom dobrom ekipom, uspeli smo da dobijemo utakmicu, uspeli smo da napravimo puno šansi, da pokažemo sebi da imamo zaista vrednosti i da sa sportskim radom, dobrim radom možemo dosta toga da pravimo. Tako da u dobrom raspoloženju očekujemo i dobro se pripremamo za utakmicu sa Hajduk Haljkom. Atmosfera vidim da je dobra. Pa naravno, mi imamo dobru atmosferu stalno i očekujem da se to u sredu prenese i na teren.